Dočekali smo još jedno leto, a sa njime nam je i porasla želja da se okupamo na nekoj od skrivenih novosadskih plaža. Na redovnim gradskim plažama su sada stalno velike gužve i mi smo shvatili da niko ne zna bolje skrivene novosadske plaže od ljudi koje se zapravo bave proizvodnjom čamaca i koji su stalno na Dunavu. Naši prijatelji iz GT Stara odvojili su svoje vreme da bi me danas provozili do Rakovačkog Dunavca i moram vam reći, iako je sramota pošto sam rođena u Novom Sadu, ja tamo nikada nisam bila i idem da vidim zašto važi za novosadsku Amazoniju. Hajde za mnom. Sa leve strane, mi smo skrenuli desno i krenuli smo put Rapca. I znali smo da smo na pravo mesto onog momenta kada je voda postala toliko mirna da smo mogli da uživamo u našem odmoru. Do Rakovačkog Dunavca nam je trebalo jedno 15 minuta, ali moram da vam kažem da se totalno isplatilo. Poslušajte samo ovaj mir. Čuju se ptičice, voda, veslanje. Ako se pitate zašto naš prijatelj iz GT Stara vesla, to je zato što je ovde voda toliko plitka da ne možemo da uključimo motor. Ipak verujem da je upravo ovaj moment jako bitan za celokupan doživljaj Rakovačkog kanala.